Smatram da je jako važno za vas, gospodine direktore, kakav su uspeh postigli učenici na polaganju završnog ispita, male mature. Da li ste u principu zadovoljni i šta govore brojke? Evo ovako, imali smo ove godine 94 učenika na završnom ispitu, na maloj maturi takozvanoj. Zadovoljni smo uspehom, učenici su ostvarili prosečno bolje rezultate nego prošle godine. To je rezultat rada naših nastavnika koji predaju te predmete koji se polažu na završnom ispitu. Svake godine radimo analizu gde deca greše. Mislim da smo prošle godine uradili dobru analizu, tako da je iz tih oblasti gde su ranije bili slabiji rezultati, ove godine su malo bolji. U proseku 1,5-2 poena iz svih predmeta učenici imaju više nego prošle godine. Ove godine naši predmetni nastavnici na svojim stručnim aktivima opet rade analizu, tako da mislimo da će sledeće godine rezultati biti još bolji. U stvari, to je i cilj svake škole, da sagleda te propuste i da ih posle toga eventualno spreči da više ne postoje. Ono što je takođe važno, vreme leta treba iskoristiti na najbolji mogući način u smislu pripreme škole za predstojeću školsku godinu. Šta vas očekuje od važnijih poslova? Pa najveći posao ovog leta će biti gradnja nove kotlarnice. Ove godine prelazimo na grejanje na biomasu. Lokalna samouprava je potpisala ugovor za javno-privatno partnerstvo sa jednom firmom, tako da mislimo da ćemo ove godine da se grejemo kvalitetnije. Ima i standardnih radova, naši majstori će ukrečiti učionice koje su najviše propale, urušene. Sredit ćemo ih i gradit ćemo par toaleta u novoj zgradi škole. Koliko para će biti potrebno za ove redovne poslove, ako tako mogu da kažem, izuzimajući javno-privatno partnerstvo i renoviranje grejanja? Pa u budžetu imamo oko 650.000 trenutno za te radove koje ćemo obavljati u toku leta. Inače, na neki način možda još uvek rano, ali pred vama su veliki poslovi na sređivanju fasade, kompletnog poda učionica, zamena prozora, ali to vas čeka, verujem, u narednom periodu. U narednom periodu. U toku ove godine smo izradili projekte za elektroinstalaciju, za fasadu, za sve te radove i imamo podršku lokalne samouprave, tako da se nadamo, ušli smo u uži izbor kod Kancelarije za javna ulaganja, tako da se nadamo da ćemo sledeće godine imati kompletnu rekonstrukciju školskog objekta ovde u gradu.